Imam jedan bubreg i moram da pijem dosta vode. Ne pijem dovoljno vode, zato što nemam gde da piškim u gradu. Svih promotivnih materijala najdraže mi je ovo. Na Trgu Republike postoje cisterne, ali nisam sigurna koliko se dobro održavaju. Gradski prevoz bih voljela da koristim, ali je to za mene, mislim, ona imenica. Ću ići nekim okolnim ulicama ako su rasvetljene ili gde ima više ljudi, iako mi je mnogo dalje. Izabrali smo ovaj dan da prosto malo razgovaramo o tome, zato što je simboličan, danas je Međunarodni dan devojčica i mi prosto želimo da govorimo o tome kakve gradove i kakve javne prostore ostavljamo narednoj generaciji devojčica i želimo da to budu bezbedniji i pristupačniji prostori, zbog čega će kasnije Jelena i Milica zajedno sa svima nama praviti neku mapu Beograda koji treba da bude neko bolje mesto za sve žene i devojčice. Noćni prevoz negde kroz tu ulicu i to je značilo da kada ja i drugarice smo u toj, kada izađemo od Dimitrija Tucavića, imamo alternative da, na primjer, pitam neke nepoznate žene dokle idete, da bismo kao zajedno bila jedna druga pratnja, ili zovem nekome da budem na vezi i slično. Pošto pričamo o tome gde piškimo kada idemo u grad, gde se osjećamo bezbedno, kako se krećemo i da li nam je to lako ili teško, a ovde pričamo o nekim negativnim stvarima koje bismo promenili. Ideja je da sada nekako obeležite, jako bi nam značilo da obeležimo po ovoj legendi i s ovim trakicama te neke lokacije. Nebezbedna na autokomandi, nebezbedna mosta. Samo ću da sam... Dobro, Mirjam Karaburma nebezbedno. Je li ima u Banjičkoj šumi WC? Igračke bi bile predstavljale bi neke od nas i bit će malo, zato što je to baš malo ono što nama treba i osnovno je, a nemaš ni to. U ovom kontekstu sada, kada se okrenemo na trgu, ne možemo da vidimo takve situacije, da žene prosto, da vidimo toalet, da vidimo da žene sede u nekom parku, da vidimo da žene nekako bezbedno prelaze ulicu i tako dalje. Znači, konstantno vidimo oko sebe neke ograničenja. Ideja pravljenja ove minijaturne makete jeste da na ogromnom Trgu Republike, koja jeste jedan značajan javni prostor za okupljanje, zapravo ukažemo na to koliko su minimalno uzimanje u obzir rodnog aspekta pri kreiranju javnih politika, zato je naša maketa tako minijaturna, ali ona sa druge strane sadrži sve elemente neophodne za grad za žene, za pravedan grad koji je zapravo grad za sve i to je ono što smo mi adresirali tokom kampanje. Zbog toga naša maketa ima javni toalet, ima rampe koje su zapravo omogućavaju pristupačnost osobama koje koriste pomagala pri kretanju, imamo javnu česmu, imamo rasvetu, dakle uličnu rasvetu i pored autobuskih stajališta i u parkovima. Imamo i mnogo zelenila, parkove gde se ljudi okupljaju, gde se druže, imamo klackalice, ljuljaške na kojima su devojčice i one zapravo koriste javni prostor i uživaju u javnom prostoru i zbog toga smo ovom maketom htele zapravo da malo skrenemo pažnju javnosti koja zapravo često javni prostor nekako uzima zdravo za gotovo, kao da je u pitanju neki neutralni prostor, a mi hoćemo kažemo da to nije ipak neutralni prostor, nego je rezultat odnosa moći, ekonomskih i drugih društvenih i političkih nejednakosti na koje ukazujemo, kao i na to da mi imamo pravo da zadovoljimo svoje fiziološke potrebe, da imamo pravo na toalet i imamo pravo na vodu u gradu.